uveliko se u Srbiji ne podrazumeva da ćete dete roditi u porodilištu. Sve je više žena koje biraju porođaj kod kuće. Imali smo sve vreme ovog sveta, ona se rodila, ta pupčana vrpca se tako pulsirala, sva ta dragocena krv je njoj prvo otišla, pa tek su onda presekli tu pupčanu vrpcu. Ali prosto smo imali sve to vreme ovog sveta, ono bukvalno da se povezujemo i ona je najmirnija beba koju ja poznajem. Jelenino iskustvo je lepo i porođaj je prošao bez problema. Ali šta se dešava kada stvari izmaknu kontroli? Par sati pred sam porođaj, moje dete okrene za 180 stepeni i krene putem na koji se porođaj nikako dobro ne bi završio. I da u tom trenutku ja nisam bila udaljena od sale na samo par metara i da se taj porođaj nije završio hitnim carskim rezom, ja mislim da mi danas ne bi ovde vodili ovaj razgovor, a o tome da moje dete ne bi preživelo, ne želim ni da govorim. Evropa je sve otvorenija za porođaj u kućnim uslovima i mnoge zemlje su već definisale pravne okvire. U Srbiji zakon porođaj van bolnice ne definiše, pa ga samim tim i ne zabranjuje. Jelena Krstić je sina Viktora rodila u porodilištu, a ćerku Milu na bračnom krevetu. Jedan pre termin, kažemo, u jedan ujutro me probudila kontrakcije. Pozvala sam babicu, ona je došla kod nas i videli smo da prosto, nijem ja kontrakcije, ali ne porađam se još uvek. I onda smo i mi i ona malo odspavali, to jest ovi svi ostali osim mene malo više su odspavali. I u nekom trenutku, možda oko 5 ujutru mi je pukao vodenjak u krevetu. Ja sam u početku bio dosta uplašen šta će da se desi, ali sam rekao sebi da ne smijem tako da mislim uopšte nevezano samo za ovo. Sputavaću Jelenu takvim razmišljanjem. Verovao sam Jeleni, njenoj odluci i verovao sam činjenici da je trudnoća bila sasvim u redu kao što je bila. Išli smo na preglede i svi pregledi i ultrazvukovi su pokazali to da je Mila tada bila super beba, tako da nije imalo zbog čega da brinem. Ona je izašla, bukvalno to je bilo toliko mirno, ona samo kako riba isplovila, niko tu mene nije vikao, ajde gura, jao, ono, stisko stomak i ostalo, ona je samo prosto isplovila, bukvalno kao riba sama i to je sve. Ono što je presudilo je činjenica da nisam mogao da prisustvujem porođaju, tako da je bilo ili će Jelena da ide sama u porodilište, ili će, to bez mene, ili ćemo da imamo porođaj kod kuće, ona će da se porodi kod kuće, tako da smo odabrali to drugo, naročito imajući u vidu to što benefite koje pruža porođaj kod kuće. Benefiti sprem rizika. Upravo se tu stvar zakomplikovala. Žene umiru tokom porođaja. Najčešće zbog krvarenja i drugi najčešći razlog jeste preeklampsija koja je vrlo često atipična, gde se okliznu i oni koji su iskusni. Tako da, to je hipertenzija u trudnoći koja ima svoje komplikacije. U skoku tenzije žene, obično 90% žena sa tom preeklampsijom dobije neki moždani udar. Ne bih htela da plašim, ali porođaj koji očekujete da neće biti komplikovan, očas posla se pretvori u nešto što je vrlo komplikovano i po život opasno i po trudnicu i po fetus. S druge strane, posebno je rizičan period neposredno posle porođaja, to je period odlubljivanja posteljice koji može da bude komplikovan, koji zahteva određenu vrlo brzu reakciju da biste sačuvali ženu od krvarenja koje je zaista profuzno posle porođaja, koje se može meriti sa najozbiljnijim krvarenjima gde za kratko vreme morate da reagujete na način da zaustavite to krvarenje. Dešavalo se da negde ne pođe baš kako treba,
ali ovaj, iskustvo babice i to da ona zna da prepozna kad je taj trenutak i da ako treba desi se transfer u porodilište, ja sam i sad spremna da možda imam transfer u porodilište, da nešto ne bude kako ja želim. I verovala sam da ovaj, će babica prepoznati taj trenutak i reći, e ljudi, pakujte se i sedite u kola i idemo. Hvala Bogu, nije bilo ovaj, potrebe za tim, ali ovaj, sam nekako imala baš poverenje u njeno iskustvo i znanje. Jelena je ponovo trudna i nema dileme gde će roditi treće dete. Ta blizina, vrlo verujem da, ne vrlo verujem, jeste zaista značajna za njih. I to koliko će netraumatično da uđe na ovaj svetlo, će biti kao polako, tu je mama, ne moramo palimo svetlo, nećemo te dirati hladnim medicinskim uređajima, samo ćemo te prebrišemo tetrapelenom i to je to. Ja sam presekao pupčanu vrpcu, to mi je bilo super iskustvo. Porođaj kod kuće je dosta mirniji, ali to je u suštini onako kako bi trebalo zapravo porođaj da bude. Ne buran, ne lud, nego mirno u prostori gde se osjećaš siguran, to je mesto gde si siguran u krugu najbližih. Istraživali smo kako država gleda na ove stvari, kao i koje uslove je neophodno ispuniti ako želite porođaj kod kuće. Doktorka Ljiljana Mirković nam je objasnila i šta se radi ako nešto krene po zlu. To su žene koje potpisuju da hoće da čekaju prirodni porođaj kući, čije trudnoće nisu komplikovane, naravno trudnoće koje nisu, kojima nije prethodio carski rez, niti neka uterina hirurgija. I vrlo važan aspekt jeste koliko je ta žena daleko od ustanove sa kojom se pravi ugovor, hospitalne ustanove, koja za slučaj hitnosti može da pruži određenu podršku i da leči ženu. Ta ustanova ne sme bude dalje od 15 minuta. Međutim, ako se vratimo unazad, konkretno za Srbiju, mi smo se, da kažem, sa mukom izborili da ukinemo vanbolnička porodilišta. Šta su bila vanbolnička porodilišta? Mesta gde su se porađale žene, gde niste mogli da dobijete transfuziju, gde nije bilo anestezijologa i gde niste mogli da uradite u slučaju hitnosti hitan carski rez. Da li je onda sve učestalija želja žena da se porode kod kuće samo trend ili postoji neki drugi, možda neprijatnim iskustvom, motivisan razlog? Fali humanizacija porodilišta. Fali profesionalizacija. Znači, Srbija ima i raspolaže zaista vrlo edukovanim kadrom, ali mislim da zaista sledeći tu želju žena da se porađaju u kući, da zaista postoji prostor da žene dobiju jednu drugačiju, prirodniju negu tokom porođaja i opet ističem da sve to moguće sprovesti u divnoj infrastrukturi s kojom Srbija raspolaže, koja jeste i stara, koja zahteva renoviranje, prilagođavanje i tako dalje. Ali mislim da je to dobar pravac kojim bi trebalo ići i razmišljati kako da porođaj u Srbiji bude za ženu bolje i humanije iskustvo. Zakon porođaj kod kuće ne definiše, pa niko neće krivično odgovarati ako se tako i porodi. Ali ako do nemile situacije dođe, pravnica nas uverava da su tužbe i te kako moguće. Dolazimo do situacije da se podnosi krivična prijava za nesavesno pružanje lekarske pomoći. A to je krivično delo koje je propisano našim zakonom i koje kaže u stavu 1. Da lekar koji pri pružanju lekarske pomoći primeni očigledno nepodobno sredstvo ili očigledno nepodoban način lečenja ili ne primeni odgovarajuće higijenske mere ili uopšte očigledno nesavesno postupa i time prouzrokuje pogoršanje zdravstvenog stanja nekog lica, kazniće se zatvorom od 3 meseca do 3 godine. Što je teže delo, veća je i kazna, pa ona može ići i do 12 godina zatvora. Zato je važno kome verujemo. Divna Miljković je babica koja tvrdi da je najbitnije da žena zna šta želi. Ima mogućnosti da se porođaj desi i u bazenu. Ja sam imala prilike, recimo, bila sam u Bratislavi na porođaju. Žena prvorotka isto se porodila u bazenu koji je nabavio njen partner, koji je cele noći bio tu
ona je ležala u bazenu, on je cele noći tu bio pored nje i tu vodu non stop zagrevao, dobro, ona je po neki put izađe, isto prvorotka divno se porodila u bazenu i mislim imala je tu situaciju da voli vodu i da je ta voda opušta. I to jeste dobro svojstvo tople vode. Za sebe kaže da je holistička babica i njeno najmoćnije sredstvo je psihološka podrška. To je specijalan dan i za njega se treba specijalno pripremiti. Bez obzira da li smo u bolnici ili je žena izabrala možda neko drugo mesto za porođaj. Struka nalaže da svako ko sprovodi porođaj u kući mora imati sertifikat, a kada se dete rodi, prijava je takođe drugačija. Ja sam u opštini sa dva svedoka i mužem prijavila dete. Ništa, rekli smo da sam se porodila kod kuće, da je taj porođaj krenuo. I kao kad izlazite iz porodilišta, vi dobijete potvrdu od ginekologa da ste vi ono, žena porođena koja je okej, i dobijete potvrdu od pedijatra da je vaša beba rođena i da je okej. Tako sam i ja imala potvrde, mislim, bila sam ja na ginekološkom pregledu. To je sve zbog toga da bi se sprečile razne zloupotrebe koje u takvoj situaciji mogu da se dogode. Žena koja rodi dete mimo porodilišta mora da ima neki dokaz da je ona to dete i rodila, da sigurno postoji negde neka evidencija o tome da je trudnoća vođena, da je došlo do porođaja i da je dete rođeno živo. Smatra se da je praksa porođaja kod kuće počela pre 30-ak godina, najpre u Sjedinjenim Državama, a onda i u Evropi. Najpre u Holandiji i Mađarskoj, gde je takav porođaj i legalizovan.